Poštovani gledalci, nastavljamo sa emisijom. Pre nego što uključimo nekog od vas, opet da iskoristim malo i ja da ti postavljam pitanje. I ono što je meni privuklo pažnju kada sam gledala emisiju koju ste gostovali ti i Ivan, svakako je komentarisanje vaše svadbe. Pa da li ste, da li je tvoj otac platio, pa koliko je para, pa da li ste pravili svadbu da bi, u stvari, da biste zaradili na toj svadbi, pa da li je sestra iz Amerike donela dva šampanjca, pa ko smije da pije šampanjac, ko ne sme, pa da li nosiš telefon zato što imaš kompleks od sestre. Hajde sada ti sad nama sve da, mislim ne sve odjednom, ali da nam kažeš zašto ste vi uopšte pravili svadbu i zašto ste se odlučili na taj korak uopšte se venčate s obzirom da sada saznajemo da baš nije bilo idealno u vašem odnosu. Pa Ana, situacija je ovako, mislim, mene je stvarno jadno i toliko diskutabilno da pričamo o šampanjcima, ceni, koliko je koštao restoran u kome smo pravili svadbu, koliko je koštalo venčanje, koje pio šampanjac. Ali ako niste pravili zbog para, mislim, zašto ste obraćali pažnju na šta je tvoja sestra dobila? Naravno da nismo obraćali pažnju. To je nešto o čemu je Ivan pričao, da sam ja bukvalno bila šokirana. Da li je moguće da o tome pričaš sada? Nakon svega ovoga što se desilo, ti meni možeš da kažeš šta god poželiš, imaš prava. Ali takve budalaštine, takve stvari. Ja sam želela, ajde, ne mogu reći baš od početka naše veze, ali poslednje 2-3 godine sam stvarno jako želela da se venčamo i da budemo na papiru muž i žena. Jako mi je značilo. Zašto? Prvenstveno sam želela da se venčamo crkveno i prvenstveno mi je bilo jako važno da budemo venčani pred Bogom, jer sam ja osoba koja, mogu da kažem da sam vernik, to jeste jako intimna stvar, vera je nešto što mi nosimo u sebi i ja ne volim da pričam o tome, ali kao i meni, a tako i Ivanu, je to bilo jako važno. Pogotovo zato što kao roditelji, kao partneri koji žele da se ostvare u ulozi roditelja, bilo mi je važno da budemo venčani pred Bogom i da svaki put kada odlazim negde da se pomolim za to, mogu da kažem da mi smo i crkveno i pred Bogom venčani. Što je vrlo često pitanje od strane sveštenika kada malo dublje uđete u razgovor sa njima i recimo ispričate svoju situaciju i tu preveliku želju da budete majka kao što sam ja vrlo često činila. Međutim, nekako se nije dalo još pre Ivanovog ulaska u 6. sezonu. Par meseci pre toga sećam se baš njegova sestra koja kaže da sam ja najgora osoba na svetu, je bila kod nas, pa smo lepo sedali, večerali, neko do kasno ostali, ćaskali. I ja sam baš rekla, Bože, kako bi volela da se venčamo, da dođu svi, da dođu moj, da dođe moja sestra, da dođe Teodora, njegova sestra, da napravimo za taj uži krug ljudi venčanje. Da je Ivan rekao, pa da, bilo bi lepo, ali ajde, sad nismo baš u nekoj situaciji da pravimo slavlja, finansijski ovo, ono. Tad još nije bilo govora o ulasku njegovom u zadrugu. Broj 6. I zna odlično Teodora da smo još od tada i mnogo pre toga pričali. Nekako meni je taj moment tada došao, toliko sam to želala. I nakon toga smo vrlo često pričali o tome. Onda je Ivan ušao u 6. sezonu, onda je izašao iz 6. I nekako najlogičniji sled događaja je bilo i opet sam ja nagovarala njega i opet sam inicirala i jurila. Ja sam bukvalno sve to, ajmo reći, organizovala za nekih 10-15 dana. Jel platio tvoj tata? Moj tata, da. Zato što su moji roditelji vrlo tradicionalni ljudi i moji roditelji su rekli da je dužnost njih kao roditelja, da je takav običaj da roditelji plaćaju venčanje, što je Ivan vrlo rado prihvatio. Nije se bunio. Mislim, znači nije bilo problema da vi niste imali ili niste hteli da platite, nego prosto su se tvoji roditelji ponudili? Moji roditelji su se ponudili, prvenstveno moj tata, i moj tata je platio čitavu tu proslavu u restoranu. Mi smo pozvali najuži krug ljudi, opet ponavljam, mogli smo da napravimo veliku svadbu. Prosto ja to nisam žela, sam žela baš intimno venčanje. Čak je moja želja bila da odemo sa kumovima i eventualno sa mojim roditeljima i samo da se venčamo u crkvi i u opštini. Međutim, oko crkve se nešto izjalovilo, to mogu i da objasnim, a i ne moram, pričala sam o tome. Ivan je imao problem jer nije mogao da ustanovi u tim crkvenim knjigama da li su oni goca zvanično razvedeni, jer se žena nakon njihovog razvoda ponovo venčala u crkvi sa sadašnjim partnerom, to jest mužem.
a nama je trebala potvrda, jer za blagoslov i venčanje u crkvi je potrebno da imamo potvrdu da je on već naravno razveden. I da nije upisan u crkvenim knjigama kao neko ko je i dalje u braku. Ne znam više šta da kažem. Jel si Ivan tada bunio, mislim, izvini što te prekinem, da li se on tada bunio nešto oko sestre, oko svega toga što je spomenuo, pošto kažeš da si bila iznenađena kada je to rekao u emisiji. Bila sam u šoku. Ako sam dobro ispratila, on je rekao da je ona došla da bi se samo slikala, da je došla iz Amerike na svadbu da bi se slikala. A ja ne znam ko prevali toliki put da bi se slikao na venčanju Ivana Marinkovića i rođene sestre. Mislim, ja ne znam odakle je takva ideja uopšte. Jesu oni bili u dobrim odnosima? Pa, oni su bili u normalnim odnosima, mogu reći korektnim, ne mogu da kažem da je postala među njima neka prevelika ljubav. Ali nije mu smetala nešto. Ali su bili u dobrim odnosima, u posljednje vreme su bili, svaki put kad moja sestra obično jednom ili dva puta godišnje dolazila u Srbiju, uvek mi je dočekamo na aerodromu, uvek je birala da ne bude kod nas u stanu, nego da spava u hotelu, nije žela prosto da smeta i nije želala da joj se sutradan nekada prebaci, spavala si u mom stanu, kao što bi sada bilo 100%, ja očekujem da bi bilo tih prebaci. A ona je to sve unapred znala i predvidjela i kao što je moja mama kaže, sve sam ovo znala i sve sam ovo očekivala i znali su šta mogu da očekuju od njega, jer kako da ti kažem, Ana, ovo nije prvi put da Ivan izgovara ovakve stvari o mojoj porodici i o meni, s tim što ne baš na ovaj način o njima. Bilo je već situacija. Moram da te pitam sada kako sama pomeneš neke ljude, tako se ja setim određenih reči, upravo iz emisija i kroz Elitu. Onako nekako jako mi je privuklo pažnju kada sam čula šta je pričao tvoje mami. Zašto se oni ne vole? Jel on se njoj nikada nije dopao, kako sam tebe shvatila. A da li on nju ne voli zbog toga što se on njoj ne dopada ili je li mu je uradila nešto ta žena? Naravno, Ana, da mu nije ništa uradila. To što se njima nije dopadao je naš odnos na početku i naše ponašanje, ne samo njegovo prema meni, nego i moje prema njemu. Mama moja smatrala da mi nismo jedno za drugo baš zbog tih stvari i gluposti, budalaština i nekog našeg ponašanja koje je ekranizovano i koje ostaje kao pečat čitavog života kogod ti bio i kako god se predstavljao. A zašto on ju nije volio? Mislim, zašto je on rekao? I da, i moja mama je Ana u nekom momentu ispustila loptu i prihvatila i to i samo mi je rekla, Zara, tvoje sreće, ja sve prihvatam. Ako si srećna sada sa njim, ako je sve dobro, videli su da se lepo ponašao u prošloj sezoni, to jest u šestici, kada je bio sam i rekla je, okej, sada to je to. Onda kad sam ja rekla, mi ćemo se venčati, rekla je, u redu, mi dolazimo. Za razliku od njega koji svoju sestru nije ni pozvao na venčanje, gde sam ja bila u fazonu, zašto Teodora ne dolazi, ne pada mi na pamet da zovem tu budalu ludaču što god da je rekao. I ja sam rekla da treba da je pozove, mislim da će i njoj biti drago i mislim da će doći i mislim da bi prihvatila, međutim on je odbio da je pozove. Nije zvao sestru? Ne, nije uopšte ni pozvao i ne znam ni da li bi se odazvala da je pozove, ali ja sam tada sve to, jel te, insistirala na tome. Moja mama je spustila loptu i zaista su svi bili, mogu reći, u najmanju ruku divni prema njemu. Počeo od mog deke, babe, tetke, mog tata. Jedino je mama uvek bila sa dozom rezerve prema njemu, ali uvek bio ugošćen u mojoj kući, naravno. Ako spavaš i boraviš u nečijoj kući 5, 10, 15 dana, naravno da ti neko kuva, naravno da neko vodi račun o tebi, da se osjećaš prijatno i naravno da je uživao u mojoj porodičnoj kući i da mu nikada ništa nije falilo. Jer ne znam šta su njemu moji roditelji uradili, ako sam ja njemu nešto uradila, da ajde da je nešto istinito rekao. To su takve bljuvotine, to su takve izmišljotine i laži da sam ja ostala šokirana. To je takav bezobrazluk posle svega da ljudima koji su ništa uradili takve stvari izgovoriš. Jako me zanima šta su ti roditelji rekli nakon te emisije, ali saznaćemo tačnije ako bude želela podeliš sa nama odmah nakon kratkih reklama.